Ja sam Kosta Jovanović, profesor robotike. Ljudi me često pitaju, zašto si ostao ovde? A ja im kažem, zato što želim da živim u svojoj zemlji, sa svojim ljudima. Uz koje sam shvatio najvažnije stvari u životu, jer verujem da mogu da stvorim bolju budućnost. Za nju i za Srbiju. Našoj zemlji su potrebni ljudi koji veruju u sebe i banka koja veruje u njih.